Ja sam ovaj lik doživio kao dosta ozbiljan zadatak. Prvi put sam igrao dedu. Ne mogu da kažem da mi je to bilo toliko teško, jer nekako osjećam se sa već u godinama kad mogu da imam takvu vrstu osjećanja. Oca, dedu, situacija u kojoj su se ti ljudi nalazili, izolovanost, strah, teskoba koja poprima sve veće i veće razmere, i to je otprilike to je ono što određuje ovaj moj lik i uopšte ovaj film. Ono što me privuklo ovom projektu je od prvog momenta u stvari ono što je inače bazično za svaki film i za svaki projekat kad se radi, je dobro napisan scenarijo. Zatim, reditelj. Dušana Milića poznajem dugi niz godina, ja mislim verovatno sigurno 30 godina. Nismo imali prilike da radimo zajedno, ali znam njegov rad i imam poštovanje za njega. On mi se javio i dao mi scenarijo koji je on napisao, prema tome što je na neki način možda i vrlo bitno, režira ono što je sam napisao, znači jako dobro zna šta želi da postigne. Pokazao se inače i pre toga kao jako vešt i talentovan reditelj, tako da mi je bilo jako drago kad mi je ponudio ovu ulogu. Sama tema koja se bavi strahom i mrakom. Neko je jednom rekao da postoje dva osjećanja u čoveku, ili dva najvažnija osjećanja, to su ljubav i strah. Ovaj film se bavi, po meni, ovaj film se bavi strahom. Čini mi se da je priča takva da može da korespondira sa svim ljudima. Ne samo sa ljudima iz ovog kraja ili iz ovog našeg regiona, nego da ima neku univerzalnost. I to je uopšte, mislim, nešto čemu bi svaki film trebao da teži. Što se Danice Ćurčić tiče i saradnje s njom, ona je bila fenomenalna. Danica je veliki profesionalac i dokazani profesionalac i izuzetna glumica, tako da to nije zaista bilo nikakvo iznenađenje. Što je meni jako bitno uvek kad se snima, kad se radi zajedno, je stvoriti privatno nekakav dobar odnos, što smo mi uradili i lepo smo se družili. Što se tiče male Mione, ona je devojčica koja je počela, koja je izabrana na castingu, bilo jako puno devojčica i Dušan se odlučio za nju. Pokazala je izuzetnu emociju, sposobnost da se brzo transformiše od jednog normalnog stanja do toga da je tužna i da zaplače. Ona je, kad smo snimali, imala godina tačno otprilike koliko sam ja imao kad sam radio svoj prvi film. Tako da, šta znači biti dete glumac, nije mogla bolju osobu da sretne. Lepo smo se družili, slagali smo se. Svi skupa imali smo finu saradnju.